Dobar dan, ljudi moji. Evo, došlo vreme ja od moje freze da se odvojim. Moranje te tera sve, brate. Sve te tera. Brate moj, gledaj halal, ljubite tvoj brat. Samo molim te, brate moj, kao što smo se dogovorili da se ispoštujemo, pošto ja nisam je isplatio, sve treba da je isplatim, brat moj, kako smo se dogovorili, tako nek ostaje, ljubite brat. Čim dolazi mjese da bi... Znači ima i habu, ima i krila, nego samo treba da ih nađu. To čisto brat da ti donese. Samo, znaš, za papire da nema, to znaš. Sam sam je tako kupio. Duša me boli, brate moj, ali moranje te tera sve, brate moj. Nemam šta da radim, brate moj. Još jednom, brate, halalom, ljubite tvoj brat. Ja pitam da li ti nešto tu konkretno se desi, pošto stvarno nema smisla više. Pa danas smo se baš zakrvili. Baš oko toga, jel? Pa, da. A možete vam malo da nam kažete o tom, ne morate sve, vam te liče, malo mi zagulite. Pa on je mislio da se ja njega plašim, pošto on jak. Pa ja se ne plašim. Ja se ne plašim nikoga. Vi se plašite kao Velja, samo Boga i Allah, jel tako? Samo je on jači od vas. Tako da, gledat ćete taj tip, glupo je da odem, to je večera snimljeno. Izaći tek za koliko dana. A dobro, će u narednih mjesec dana da se pojavljaju Uka, Zuzan, Fabi, Daki, Daca i ostali na kanalu. Pošto ja baš preskočim taj deo nekako, ne volim da gledam to. I on smo se posađali i bilo mi je glupo što sam ga napao i on mene. Što se tiče Uke. Suzana je na operaciji. Znamo, srce nije dobro. I onda on mene napao, ja nisam dao na sebe. A još jedno pitanje, Miloše, zašto on mislim tu na kazanu u Hacijendi, a svoje pare prokockalo se od Hacijendi? Ja sam ga slikao jednom. Kako? Ja sam ga jedno snimio. Da, to ste vidio, da, to ste pokazali, ali opet, da li će prestati da dolazi, da jede, da ono se grebe, pošto nam nikad u životu nije častio ekipu, nikad. Treba da, dobro, sve to što kažeš, ali za hranu, što kažu, ne treba prebacivati ljudima. On čovjek u 8-9 ujutru dođe prvi na Hacijendi, nakači agregat, nakači telefon, nakači solar panele. Vidi, pa nije u redu, ali sad ti da nemaš nešto... Pobogu, šta da nemam? Ja uvek gledam da sam u toj situaciji, dobroveče. Dobroveče, za mene ste gospodin svakog, ali opet nije, kažem, nije u redu, čovjek prokocka, maltene, nečiju platu za jedan dan, i onda ide i Ježinska se tu pohacija. Dobroveče. To si upravo. Pozdrav za Gileta. Pozdrav, kako je... Ko ste vi, gospodine? A bio sam preko ove nedelje, slikali smo se Gile. Pa ne znam, brate, ja sam se nas ne vidim, nešto, vidio sam se. Odgovorite, vidim i publiku isto zanima, da li će Uka prestati da dolazi na Hacijendu, da li će se uvedu neke restrikcije, neki vanredni čas za njega i tako to. Danas sam se posađao, to upravo sam počeo da pričam, međutim, 80% procenat, da kažemo, naših učesnika su rekli da ga ne dam. Danas je teo da me udari i došlo je malte ne do tuče došlo danas. Da, to nije lepo. To nisam. Da svi ne bojite nikog, tako da. Čovjek stari, pa kogodnem. Jeste on jak fizički, ali ja jednim prstom znam da rešim stvar. Ali pa vi tu nogama išamarate i ćao. Nisam to uradio i pobedio. Mogu ja da nastavim ili ćeš ti samo da pričaš? Ne, možda. Ti postavljaš pitanja pa me sabotiraš. Pa vi da ne odgovarate direktno na pitanje. Ja hoću da odgovorim i tamo nam krenem da odgovorim, ti me sabotiraš. Ali niste mi Zuku odgovorili, recimo. Nego kažete, počete se svađati i samo ste prestali, mislim, ne razumijem šta.